Odgovarajući na pitanje novinara u vezi sa briselskim sporazumom i o tome imali kakvog pomaka kada je reč o statusu dinara na Kosovu i Metohiji, predsednik Vučić je rekao da nikakvog dogovora nema, jer se od Srbije traži da ukine svoju valutu na svojoj teritoriji. Istakao je da to mogu da urade Evropljani na silu, zajedno sa Prištinom, ali da će naša zemlja naći način da svom narodu dopremi novac. Mučit će se naš narod, mučit ćemo se svi zajedno, ali nećete moći da kažete da je to dogovoreno. I kraj priče. Tako da to menja kompletnu igru, menja sve u budućnosti, ali to se odnosi i na mnoge druge stvari. A čekam ih samo da vidim ovo oko Saveta Evrope, onda će morati da se suoče sa tim što će celom svetu da obelodanim kako i na koje sve načine su lagali i obmanjivali Srbiju i šta su sve radili protiv Srbije. Govoreći o revitalizaciji prostora generalštaba koji je oštećen u NATO bombardovanju 1999. godine, predsednik Vučić je izjavio da je delimično upućen u taj projekat, ali da je veoma srećan što će se konačno rešiti taj problem u centru grada. Odgovarajući na pitanje novinara da li je ustanovljeno ko su ljudi koji su za izbore organizovali navodni transferi i promenu prebivališta građana iz Male Krsne u Beograd, Vučić je rekao da je spreman da zamoli ljude iz vlade Srbije da izađu u susret onima koji obmanjuju javnost. Da u skladu sa zaštitom podataka o ličnosti, ne ugrožavajući i ne kršeći druge zakone, da svim predstavnicima obezbede dostupnost u biračkom spisku, čega god hoće, šta god hoće, kako god hoće. Ne nekim strancima, već našim političkim protivnicima. Ja mislim da je to nešto veoma važno, kao ispunjavanje preporuka ODIHR-a. Upitano slučaju majke iz Novog Sada, koje je Centar za socijalni rad oduzeo decu, Vučić je odgovorio da ne zna sve detalje i da ne želi da izlazi u javnost sa zaključcima dok se sve ne proveri. Pozvao je nadležne institucije da još jednom izmere odluku, uveren da su svoj posao odradili u najboljem interesu porodice i društva.